Pa slavimo, naravno, naravno. Naravno, naravno. Naravno. Da, ide se večeras na Valentinovo, Nina Badrić, lagano pjevat sa suprugom i uživat. Pa ja mislim da je svaki dan ugodan dan zaljubljen, ko je zaljubljen. Tako da, jedan dan je premalo za to. Pa to jeste, ali to opet postoji dan na kojem će se to baš jeli izreći, dokazati, et tako. Danas odljubljeni, nisu zaljubljeni, nek su odljubljeni, roba ništa ne ide. Svake godine imam osjećaj da je sve lošije. Nova godina je bolja u odnosu na Valentinovo. Ja ne znam da li je ljubav, što kaže, luksus danas, nije ništa bolje. Ne znamo za 8. mart kako će biti. Ne. Veslaviti inače ili ove godine? Ove godine iz ekonomskih razloga. Djeko more obimlješ, spomeš, šta? Da sad neko poklon nema dinara, ne radi se, firme ne radi, ništa nema, omladina po ulici, paraju, rade šta hoće, ali moraju. Ne znam, starijim to više nije važno, to ono, dan zaljubljenih, tako, ali opet je nama, ono mi sve da se čekale. Naravno, to je divno, ali sad ne možemo svaki dan ruže poklanjati. Ja sam jutro zbog buke odnio, nasmio je ovo, ono, ne valjda sam plus neki zaradio.